Fudbaleri Radničkog ubedljivo su u trećoj proveri pred početak prvenstva pobedili Žitorađu sa 6-2. Golove su postigli Ristić, Dimitrov, Dušanić 2, Nemanja Mančić i Adžibaba iz penala. Beli su dominirali tokom cele utakmice na gostovanju u Žitorađi. Izuzetno dobar meč što se tiče nas. Igrali smo protiv ekipe koja je nova u našoj ligi. Naravno, i treba tek da se adaptiraju na taj fudbal, da ubrzaju svoju igru. Ali mi je drago zbog nas i zbog naše igre, gde smo pokazali da možemo da napravimo izuzetno dobar rezultat, gde je moglo da to da bude i mnogo više, ali zadovoljni smo i sa ovim. Bilo je korektno suđenje, ne osvrćemo se na to, najbitnije je da smo igrali dobro, da smo odradili jednu jako dobru utakmicu i to je najbitnije za sad. Na meču u Žitorađi bilo je još mnogo šansi, pa je i pobjeda mogla da bude ubedljivija. Pa što se tiče konkretno jučerašnjeg meča, izuzetno je bitna provera za nas da svi momci imaju neki takmičarski ritam, da li to bilo 45 minuta ili više, ima nas dosta, rotiramo se svi, to i šef hoće da svi imaju neke minute, utakmica je stvarno bila dobra, protivnik je korektan, oni su, kao što je Nenad rekao, novajli u našoj ligi, treba im dosta adaptacije, međutim, ništa to kod nas ne menja, mi trebamo samo da gledamo sebe i da budemo što bolji u prvenstvu. Od početka priprema igramo dobro, ove utakmice sve koje smo do sada odigrali smo pobedili. Vidi se da je ekipa dugo na okupu, da se poznajemo, da, kako se zove, da ide to sve nekim svojim tokom. Nadamo se da će u prvenstvu isto biti kao i prošle sezone, lepih igara, lepih golova, da opet budemo u tom nekom vrhu tabele, da pokušamo što je do nas sve da uđemo u neki viši rang, da budemo konkurentni za to. A sve ostalo o tom potom. Ove godine je to novo pravilo, 3 bonus igrača, to su igrači 2004. i mlađe. Malo im je teško njima da se priviknu na seniorski futbol, jer su izašli iz nekog omladinskog futbola, mada mi imamo tu par igrača koji su i pre toga bili sa nama u prvom timu, privikavaju se, ali opet ništa to nije toliko strašno, mi im pomažemo stariji, iskusniji i mislim da će se oni odlično uklopiti u tim. Sledeću pripremnu utakmicu Radnički igra na domaćem terenu u subotu u 17:30, a dočekuje budućnost iz Popovca.